Dobrodošli ljudi u moj novi video. Imam Rockfan. Kupio sam, ne lažem. Lažem, evo slučaju auta. Sve ću se obraćati da vam pokažem Škoda Fabia. Ima 900 kubika. Vidite. Ajde im pokazi ključeve. Škoda Fabia. Kombi. To je to. Znači, Aki, ajde pokazi ključeve. Pokažu. Ajde opet, pa da vidim kako izgleda. Ljudi, čao moj. Najdu vas. Ako. Šta je pio mišovi? Šta se usrali? A ti zdravici ja. Ajde držam ako ja mnogo malo. A nemoj da ide. Ajde dođi, ajde